Učenici i profesori u osnovnoj školi Lukrecije Ankucić u Samošu mnogobrojnim vannastavnim kreativnim aktivnostima obeležili su Dečiju nedelju. Izjavu za naš program dala je direktorka ove obrazovne ustanove Aleksandra Kraljik. Kao svake godine, za svaki dan organizujemo neku aktivnost. Tako smo u ponedeljak posjetili Hram Svetog Nikolaja u Samošu, gde nam je veroučitelj održao molitvu za početak školske godine i održao nam je besedu o značaju školstva i o tome kako treba međusobno da se poštujemo i sarađujemo i volimo. Utorak smo imali igre bez granica, znači sportski dan, posebno su imali učenici nižih razreda, posebno učenici viših razreda i na kraju smo imali jednu onako interesantnu aktivnost gde su nastavnici i pomoćno osoblje igrali odbojku sa učenicima viših razreda. U sredu imali smo dve aktivnosti, jedna je bila pismo prijatelju, tu aktivnost smo započeli još prošle nedelje, gde su učenici na času srpskog jezika učili kako se pravilno pišu pisma, kako treba poslati pismo i svaki učenik je napisao i poslao pismo nekom svom prijatelju i imali smo turnir u društvenim igrama. U četvrtak je bio onako jedan interesantan dan, maskenbal smo imali, tema je bila moj omiljeni lik iz bajke i danas idemo posetu bioskopu u Pančevu. Moto ovogodišnje Dečje nedelje je ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan. Mi kroz različite aktivnosti školske, van nastavne aktivnosti, svakoga dana razvijamo ljubav, toleranciju među učenicima, međusobno poštovanje, znači ne samo u okviru Dečje nedelje, nego svim svakodnevnim školskim aktivnostima. Prema rečima Kraljikove, učenici ove obrazovne ustanove su sa zadovoljstvom učestvovali u svim aktivnostima koje su obeležile prethodnu nedelju.